Haos se nastavio. Marko Miljković je ušetao u spavaću sobu u jeku svađe koje se dešavali između Lune Đoganija na Bele Atijas. Evo, zaštiti od mene od rođene majke. Noževe si zabola ljudima koji te najviše vole, dobacivala je Anabela. Fanovima? I treba, odbrusio Miljković. Stidiš se babe ili je Sava. Zlotvori jeste jedno za drugo, treba da pocrkate u toj vašoj ljubavi. Vidit ćeš kada izađeš izdajice, jedno dobacivala je Anabela Luni. Plašim se mnogo, bila je ironična Đoganijeva. Sad će da čuju gde si bila mesec i po dana i šta si radila. Idemo do kraja, slobodno zapretila je Anabela. Mogu i ja da pričam, uzvratila je Luna. Đogani gen samo gledaju kako da svoje najbliže uništavaju, rekla je Atijasova.